limited edition. Da, da. Jesi ovaj, spao sa tim ili? Ne, spao sam bez toga, ali me bolilo jako. Bolilo, užas. Ajme, ruske, bre. Ja ovako ruske ne pojem za 2 godine. Znaš jec koja je tradicija, kad mama ne gleda. Živjeli. Beži, beži. Ceo život bi nas Kijeva grdila da ne jedemo meso preko reda, ali sad najedemo samo od mesa, ne jedemo ništa drugo. Ok, piletina najbolja kada je sveža. S ove strane se nalazi vaga, a mora da se upozorim, kamera ima 15 kila. Hoćeš da ti ja snimim? Nemo, nemo, ne, ja ću snimati. Au, bro. To najviše dva najbolje tanjine. Ovaj i ovaj, to sam ja kupitim. Evo ga, Vesi, gledaj. Jo, to je ružan, ne mogu da li gledam. Di ružan, bre? Meni je ružan. Što ti na... U ovome se... Sramota. Dobar dan i dobrodošli u najnoviju epizodu Tradicije za Božić, panorama selfie. Ovo je zlatni standard. Danas ćemo vidimo da li iko može da uslika bolji panorama selfie. Probamo. Feedpix. Evo kako klikni mi slika, ne? Ne imamo da li sam uspeo. What the fuck? Oh my god. Ali ajde imamo da li neko može bolje. Hoćeš ja tebe da slikam, Luka? Ajde. Ti stani svoju najbolju pozu. Wow! A pot se ja dočekam im tebe. Izgleda kao nodi, brate. Da! Jel tako? Kako ste to uspeli? Ne želim da znam kako će da ispadne. Je uspela? Ne vidim! She a Thai queen! Ajoj! Sada, mogu tebe da slikam panorama? To ćete, molim vas da. Ne, nije dobro. Ne, pa tam, bilo to. Nije dobro, ba te usmiješno. Ovo, ako je skupa reklama, ja ne znam. Beo bung, beo džing, beo ton tan. A? Što je reklama ko nas zirbi? Ne znam što prodaju, bre. Stvarno, ko je ovo targetirao ove reklame? A što svi čekaju Big Bossa da ključa? A ti si šef, a? Šef stan, ovo njegova kuća sad ovim. Se lože prki. Mrš, bre. Zdravo, šef! Vidi ga, mala bima. Mala, moja duša, mala, moja duša. A što mora, ko je rekao da mora da se bira, brate? Ako bi morao? Ja sam rekao da bi morao da biram. Dobar. Sićo, ti meni pokloniš plavu? Ne. Šti lud, brate. Al Sićo, da umrete, meni ide hlad, jel tako? Goc, kad umrem, kom ide hlad? Jeci li reći ću? A šta ću mi? Goc, ti se jednom izjavila da ti znaš da ja ne bi njega nikad izbacio da bi ga uvijek. Ali ja da bi... Pazi, ja bi ga držao u kući gde spava. A ti ne bi... Ovako bi ga držala. Ne bi ti mama dao. Šta? Ja bi se odselila zbog hlada. Znam da se da napišem testament kome ostane hlada, kome kreći se. Meni hlada, znači, ne... A kreći se niko neće, šta ćemo ja da radim? Svi volimo hlada. Svi vole hlada. Kreki, ti nisi main character. Ti nisi main character, Kreki. Jes, ti ga main character. I tebe bi uzela kad bi oni umrli, obećavam. Ugro zgod se neko će nas uviti, ja ti kažem. Nije valjda hlad, ja ću tebe. Da vrati, ovako mu čupa, vrati u manijak. Donesi, hlada, donesi. Pobjede. Otkino se. Otkino se. Ličite. Ne u jecu, idiote. Paš Nije izraz dobro. Vrati, ti imaš veću šaku od mene. Laža, nijem. Tako ja ću probati otvoriti. Jako je blizu, brat. Gledaj god, scary je blizu. Skoro. Vrati, Luka, rasteš, brat. Limited edition. Da, da. LeBron James. Vidi se na slici, one to one. Ne možeš biti toliko strašno. Čekaj, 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 čekaj. U
udobnost. Au, prekideš spa. Što će, stanje, tu dobro? Da. To mogu i ja isti. Nema šanse. Postoji samo jedan način da saznam. Ništa. Sam brad, evo. Te gure malo. Gure. Ne može odlijeđa li sam. Pa visok je, to sam ja rekao. Ne može, brate. Ne može ni Luka, brate. Ja sam niža. Ja ne mogu da se savijem. Ne može, a? Ovo. Rame ispala. Ovo je već od dva dana nismo porisprati. Ne može, brate. Malo je palo. Svi ste radili naopak, moraš odgovore kad možeš. Ima, da! Eve. Jo, rad. Šta? Lako noć. Koliko ste god spala od 1-10? 8. Zeo je zarazno. A ne, treba Luku da zeo. Znači ja zemam ko pojde, suze vidu, čekaj, uspjet ću. A moraš gledat se ja zemam. Gledat ću gledit. Aj god, molim te, daj srce, ve. Moram. Boli me da držim zatvoreno. Prestim ti se sediš. Šta ćeš, gangstera? Nemamo lizak, ulizali kameru, gledaj. Tri, ti si sremoje. Lizo ceo objektiv. Stoko jedna. Sviđa mi više do grada. Jel hoći ti da idemo do grada? Ajmo, ne znam, ja se ubijamo dosta da ne znam šta da radim. Na TikToku, na Instagramu, stalno me taguju, stalno. Ko je to zid? Ja mislim da je... Ne, ja mislim da ovo je desno, zašto ja sam... Ne, ne, ne. Bro! Idem u grad, ali prvo već mora da pojede supe malo. Da, jako mi se svidela, dragice. Gde je biber? Nemoš supa bez bibera, a? Znači, ono, ne pamati kad sam bolju supu jeo. Dao bi osmicu. Uzmi dve kod na reklami. Aj, stresi. Dve? Dve u ruku, nikad ti jedno ne stoji. Pa ne, pratiš reklamu. Ja imam moj pokjer. Da li znate da je ovdje zabranjeno parkirati? Ko mi da dozvolu da se ovdje parkirate? Ja moram da zovem autoritete. Ne, nećeš. Halo? Znači uspjeti neki popust da dobijem. Da vam ponudim čokolada, možda da popust. Nemoj. Nemoj, Dario. Ok, evo ga SSD, 1 terabajt. Ali rekao je da iskoristim priliku dok su još jeftini, sad su navodno poskupili. Isti ovaj od danas kod istog čoveka košta za 1000 dinara više. Došli smo malo u centar Subotice kad vidimo kakva je dekoracija novogodišnja. Ladno su spojlali koje sljedeće godine, brat, ne ono vjerujem. To je baš cool, brat. Znam, mislim, ne znaš, ono... Vi znate koja je čovjek što je pošao? Majoneza? Nije, nego ja sad ću vam pustiti video. Onaj što na engleski nešto priča. Da, da, da. Znam. To je on. To je on. Oni Subotice. To je oni Subotice, to je Subotice snimano. Snimao. Vidio sam mu lice. Pa išli si ga i ti prepoznao. Ja, čekaj, šta kaže na vrh mi jezika, ne mogu se setiti. Ne mogu ni ja se setim. Nešto pitanje je neko naš, šta kaže li? Na vrh mi jezika, bukvalno. Da. Ja sam Luka, ništa ne zna. Ništa nije jasno. Ja sam koncentrisan na ono tamo. Na picu, a? Da. Nešto, nemam odgovor na to. Didn't street. Da, ja, da, pitanje je čudnovato. Čudnovato, da, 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 čudnovato to. Bajsme. To je to isti bajs. Kako vam se sviđa novogodišnja rasveta u gradu? I kako vam se sviđa novogodišnja rasveta? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Ne, ovo... To je to, evo, u centru. Da, bukvalno ovdje stojimo. Vidi lano, ovdje iza se vidi. To je to, evo ga. To je ta kuća iza u pozadini. I on je prošao i mi gledamo na ugodišnju racetu. Ljudi, ko je ovo paradoks, meni nije dobro, brat. Paradoks, alarm. Znači da ga pitamo isto pitanje, brat. Pa znaš ti šta je to, znaš ti to, koliko to ikonik stvar, brat. Otišao ja. Pa ne vidimo, ne znam. Otišao je zabarav, nikad ga više neće vidjeti. To je prvi put u životu sve njega video. Kako znaš da te on? Video sam u lice i šokirao sam se skroz, brat. Ovo sam bio neki ono Inception, brat. To je pazni, to je skoro. Dashing through the snow. Hearts open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Wow, what's your label? What fun it is to ride in a wonder horse, open sleigh.
morate ga skroz, a evo ga. To je moja isečena. Znači, niko nije glavno, nas i uzeli smo pizzu. Gle, gucu jede odmah, vrate. Ja volim luče tešto. Je dobra? Koliko je dobra? Jako. Jako je dobra. Evo ako ja ću guci staviti u tvoje krilo da ukadriram sebe. Ali je dobra. Nije toliko vruća, Vesić. Nije. Luka, kakva je tebe pizza? Butala. Od 1 do 10 koliko je? 10. I meni isto 10. Ba ti meni je desno. Mi kod da u životu nismo jeli. Bukvalno cijel dan jemamo i sad opet jemamo. Znači kija ga budi ovaj klip, ubit će me bret. Kuva cijel dan da bi ja jeo pizzu subici. Hrana. Ne može biti klip bez hrane. Dario. Zašto mi ispala bilo? Što si ti sa vilicom uhvatila pizzu koja ti ispala? Tebi si duet, a? Mi gdje god dođemo pokvari se naš mašinja. Čuva se kao da vrti, a ništa ne vrti i ne ulazi voda. Evo kao. Izađite, molim vas, izađite. Kako ste Ljuka čini vaš mašina? Loše, treba da se popravi, mako da pišam. Imaš ti neku omiljenu vaš mašinu možda? Da, one koje rade, pišat ću do tebe. Ne radi vaš mašina. Da mi spokvara. Čekaj Ljuka. A taj skuđa. Kino, bože! Moguće da ne radi veš mašina. Pustite! Spao kajš. Spao kajš, a? Ajem, idem. No, idem. Ne god dođemo. Ne sada, Vesić. Ne, ovo napišam. Pišaj, brate. Dakle. Vesić, šta je ovo, brate? Gdje god se pojavimo, crkne veš mašina. Da. Šta uvijek prvo uradimo, prije nego što počnemo? Isključimo iz tvoje. Tako je, ajde. Braaa. On se sko u školi, već mi popituje. Pametni ljudi odblokirali mašine. Eto je. Najjače mi je ona, ja te zovem, a ti će utići onako, halo. U šoku sam. A Dario, ako ruši mu se svijet pred očima. Ja ste spavaj. Ali i tu je ležaj problematično, ne vidite ovo. A da, isto je kod nas. Sve isto, da. Ovo neće dugo sići. To crveno, da, isto. Pa gledajte šta se desilo. Šta je? Kod nas, a? Ne. Ajoj! Šta se desilo? Ajoj, u životu nisam ida. Otišta, onda je to samo problem i leže. I to i leže. I leže. Kako to malo pukne da radi dalje? Pukla remenica, ne znam. Kako to pukne mogu? Ne znam. Cilo. Hlapije vodi skada. A, ubrat. Svaki ne zgako, ovo ti kažem, imamo tužne vesti. Crkla veš mašina. Crkla veš mašina, da. Šta znači crkla veš mašina? Te znači koristit smo je 15 puta. Ozbiljno? Pa šta? Ali šta ću ja s tom mašinom u studiju? Prali krpe, 25 puta prali krpe, to je to crkla. A bili radila je dok nije prki bio tu. Da, dok prk nije dođe sve je radilo bolje. Druže, nemam duks, nemam belih čarapa, nemam gaća belih, nemam potkušu, nemam ništa više. Crkla mašina sa šiti. Ne, druže, ja 2-0. He, Cićo! Mašina crkava, ali ti u dotine crkava. Nema, ja ubijam, razvaljujem. Ali možda se popravi ono, ali... Ne vredi. Nemoj bacat, ostaje Vesiću za klizu da popravi. Za klipu, ono vredi. Ono ti ispričam, svaki desilo se najnevjerovatnija stvar u gradu. Išli mi kao do centra da snimimo novogodišnje ukrase, rasvetu. I sretnemo lika. Znaš, ono, ovo pitanje je čudnovato. Da? Znaš tog lika? Tog lika se sreli. Ali znaš šta su njega pitali u intervju? Šta? Šta mislite o novogodišnjoj rasveti? Ti nemaš vero, da sam... Sreli sam tog lika. Znam, pa gledao sam. Na istom mjestu. Na istom mjestu ga sreli. Ali nisam mogu sekundu da se sretim šta su ga pitali u intervju i on pobegao. Ja nisam mogu da sreli. I gledam ga i nijema ga, brad. Znaš kada je izbačen Siću taj klik? Mene promašio. Pre 12 godina. Pre 12 godina tada. Ovo pitanje je onako čudnovato. Ne mogu dati odgovor. Da, znam. Njega smo vidjeli. A na što su njega pitali u intervju? Šta mislite o godišnjoj rasveti? U koje slučajnost, brate? Naš koji tri, brate. I ja gledam da ga nađem ponovo i on otišao. Takva je ikona čoveka i ja ga propustim, takvu šansu. Ništa, ljudi, nadam se da uživaš jedan vlogmašu. Nemojte zaboraviti da je ovo bio vlogmaš.